So late and I'm just drowning down your name away. I pozdrav drugari, dobrodošli u novi klip, kao što vidite igramo Slow Games na Turbulence mapi. Drugari, danas sam odlučio da pričam neke interesantne teme iz moga života. Tužne, smiješne, kako ovo hoćete, pričat ću sve. Naravno, ostavite like ako želite još da čujete tema. Sad imam jednu specijalnu temu za ovaj klip, znači, bože. O čemu se radi? Bilo je to možda davno, ne znam, nijem, možda 3-4 godine sigurno je bilo. Može se slobodno reći. Ja sam ti slagao drva, prvo sam ono kontakt istije, bila negdje oko 10 metara drveta i sad jebi ga, bila je na ljeto to, ima svaki dan pomalo radite, bile su velike vrućine, baš i tad bilo ono vruće, bude po 40 stepeni, brate, na dan men mozak prokuva, ali ne vezi jebi ga, to se pak mora uradit što da se moraš se pripremiti za zimu. Išća, brate, moj istripo sam ti ja možda, pa 2-3 metra drveta i sad idem da kolica napunim i onda moram da prevezem tamo s druge strane. Drvnare zato što je prva strana puna i ne mogu onda, moram skroz obići. I tako je ja, vratite moj, prevozio. I ja ti, kako ja tam redam drva, vratite moj, ja istovari sva ona drva iz kolica, kad ono, vratite, nisam gledao nik, lele. O, brate, ovo je bio Balkanac, a jes mi žao sad. Veliki pozdrav za veliki jez, nešto tako je, veki jez, ne znam nija. Aj, nema vezi, šta da jebi ga, stvarno izvini. I, tako je ti ja, brate, moj istovario na drva, kad ono ostade šarac, brate, moj zmija u kolicima. Ja kad sam vidio, meni su se noge ocikle. Zamislite vi šarku bacite svojim rukama, ali nisam uopšte skontao, znači nisam uopšte skontao da sam ja nju uhvatio uz drvo, znači da sam ja nju uhvatio uz drvo, da sam nju ubacio u kolica i tako natrpao i ostala drva, a da nju nisam skontao. Brate moj, ja tamo istovari, ono zmija su vrti ispod. Ali zadnje drvo koje sam uzeo, ono bilo ispod, pritislo je drvo i nije mogla nigdje. Ja ništa, morao sam je odmah uptu, pošto ipak bilo je male djece i sada je pustim. Nema šanse, znači morao sam tu odmah klept među oči, znači brate, tad su mi se noge ocijekli, da skontajte da vi svojim rukama uhvatite zmiju, a ne znajući da je to zmija, i to šarka, brate, otrovna, bože dragi. Znači to me bio, baš neki strah mi je prošao ono, kroz glavu, danas isto slagla drva, jučer sam neko borio granu, pošto se skoro pola srušila tam na put i sad ne daj bože da spane na auto tamo, pošto non stop saobraćaj prolazi, jebi ga. Jeste da je naselje, ali opet non stop auta piče. Brate moj, kak sam oni grane sjekao i ostane mi onda kod drveta oni grana, grančica. I danas mi se zapetlja jedna oko noge, znači samo mi je to prošlo kroz glavu ta zmija. Samo to je, bote, jesam se trz, znate koji refleks, kakav u Minecraftu refleksi, refleksi su bili bože. Ovo ćemo sve pobacati, pošto imamo već sve ovdje, ovo sve, šta je, ovo sve iste stvari, pa ne mogu ja ovako igrat. To je to, tako da je tweet jedna je tema. Ako želite još, imam dosta nekih tema, ba to je života i ovo drugarima i šta se sve meni dešalo, znači, bože. To je to, tako da baš ono je bilo meni to, ne znam, ja ni da se bojim, mislim bojim se koliko ne mogu je pipati, evo, da se bojim zmija, ali nije sad da se bojim da trčim na 1000 metara. Nego jedno što trznuo sam se, jebio ga, čuj trznuo se, usruo se živ. I ajde reko, nija što ubio se, ne znam čim se, mislim da sam ubio motikum, ja mislim. Da sam je klapio glavu, pošto nije mogla da izađe. Iz kolica, koliko je bila smotana da može iz kolica izađi. I tako ti ja nju klepim među oči i ona pade. I mu rodnije tam negdje na jezero frknuti je. Op, vid lika. O, Scooby-Dooby-Doo! Gdje si junače? Evo, šteta što nemam. Ej jebiga, šteta što nemam ovoga. Strijela mi treba. Gledaj ovi, ja vam ne, u stvar hoću, duđu vam. A neć njega. Žao mi njega, idem na ovog ovdje. Treba mi armor. Dođi mamo, dođe ti pokažem. Maja, vid ovog.
A, pa što mene? Ona je tam, brate, polu dead. Haha, hvala za armor, hvala za armor. Mrš ti, što hoćeš, kretinu jedan. Znaš, sam clean upat, jel? Aj jebut, Azerbejdžan, poješemo i ovaj gapol. Samo ti spamaj, samo ti spamaj, pa bi mili dođeš ti meni u deathmatch, a budale, pa nisi znaš šta te čeka. Nisi svještan, šta te čeka? To je to, pa imam gaplova, znači pun sam ko brud, a nije deathmatch, i moram upiti još ovog lika. Na tebe full iron idem, ba neću ići na ovog ovde. Ovog ću ostav za kraj, a jes, retard, zaslužio da ga ubijem. Mrš. Smarađ glupi, dođ vam. Aj jebote, Azerbejdžan. F3B, treba da vidim gdje ima još strijela. Ok, ovdje je kapca, ovo nešto bez veze. Ovo ćemo se pobacat, ništa mi ne treba. To je to. Gdje su oni fajtaj, ajde ja malo uletim na clean up neki, pošto dugo nisam clean upu. Sad bi ovog rado ovdje ubio, rado ću ga ubit. Znači ne bojim te se, dođ vamo. Bojim se FNS-a samo. Dođ, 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 pa nemoj mi to rad, pa nemoj bježat, pa što sad svi bježi? Vidio ovo. A bože dragi. A bože dragi. Vidio ovo, majke ti mili, kakav fight, bože dragi. Vidio. Fuck, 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 fuck. Sad mi je dao rekt sa fishing rodom. Navezat se Reginat, meni nije problem se Reginat. Imam gapol, bolim ovo. Hahaha, pič. Eh, to je tu. Aaaa, mogao sam gubit, mogao sam gubit, ali ima sreće. Ima sreće, majko, mila. Šta je ovdje kraftam, nemam pojma, nisam. Ima sreće i lik, au. Vidi, timuje se. Tim, tim, ajde. Tim, može. Dojdi mi, dojdi mi, dojdi mi ti, moja ljubavi. Haha, tim nus, kakav ba tim, ba ne timam se uopšte, ja. Ču ja se timam. Aaaa, brate, kako lik ima rič, nevjerovatan. Vidi, evo vidi. Gori jevem ti titu. Moram ga nekako ubiti. Moramo ga malo u sandvič. Brate, moj critical, ja mislim da tu dva i po skida. Ako su full iron. Jes mi ga žao majkim. Mili, mili, šta je sa nama? Cijeli život postaje drama. Kako pipija se ovaj mladi momak. Tačno je nevjerovatno. Ali tu je stavio. Aj malo probavim da ti da radim. Wow, easy peasy my friend, 7.7 mi ostalo, stvarno mi je žao, nisam htio, trebao sam kucati konzolu, alu kurcu, haha, ništa drugar, to je bilo to za ovaj epizod, ja sam da ste želio, stavite like, share, subscribe, mi se čujemo u sljedećem epizodi i čao se.